toliko ubeđen da Milena nešto osjeća prema tebi, a žena te odbila toliko puta? Da. Opet. Pa dobro, evo. Činjenica je da je ovo... Sve analiziraš njeno. Slušaj, činjenica je da je ovo neuzvraćena ljubav. Trenutno reću. Pa ne znam šta može biti. Ali slušaj. Čekaj da ga čujem. Ja mogu da kažem. Ja se često ono kad došli smo... Čekaj, sačekaj, pustite ga, nemojte sve nas prednju. Svjestan sam i kako to može i da djeluje sa strane i ostalo. Kad ja pomislim da tu nema niče u nekom trenutku, kad se naljutim, kad se posvađamo, u tom trenutku onda počinje da vlada razum i ja kažem da znam šta treba da radim u tim trenutcima. Da se distanciram, da ne komuniciramo i ostalo. Sklonim ovo, Milan. Ljudi! I slušaj. Ali odmah brzo počne da kažem da srce preuzme kormilo, nadamno. I onda se dešavaju stvari koje se dešavaju. Znači, nisam ja planirao ovdje, eto, kažem se, zaljubim, ali situacija je takva. I sigurno se ona nije pojavila ovakva kako jeste ovdje, da se meni to ne bi desilo. Dobre, kuma, ko zdravi, ne bi pomislio ni na jednu drugu. Pola godine je prošlo, ne znam, ja se možda sad, recimo, pazi, drugačija je situacija zato što je nenormalno da sa nekim prema kojom osjećaš, imaš neka osjećanja koja su jaka, provodiš 24 časa, 6 mjeseci. Da smo napolje, kad bi nas u nekih stvari sebi dao za pravo da pokušam da to... Pa kame bi čovjek kresno za 6 mjeseci napolje. Da taj odnos podigne na veći level sa prijateljskog, nešto emotivno, pa ako se tu ne bi to desilo, čovjek se okrene, ode dalje živite, a ovdje smo stalno pući... Tiše! Sačekajte, pritom nisi ti ni glup, ni naivan, da... Ni ružan. Da ne odustaješ iz tebi, eto što ti je tako dunulo. Ti osjećaš... Da je tu i postoji ta povratna. Slušaj, evo, zašto se ja se hvatam možda i za sitnice, zato što ja imam takav osjećaj, ja ovdje pričam što osjećam. Tebi su najslađe te sitnice, ti samo hvataš se, kao oni hvatači sna. Meni je recimo dovoljno kad smo ono veče ovdje, kad smo osvojili treće mjesto u onoj recitaciji na televiziji, pa kad smo pričali o tome, kad je ona rekla, ja sam imala pomagača u pisanju toga, jer ja da sam pisala, to bi zvučalo emotivno, pa bi djelovalo kao da mu dajem nadu. Tu se izdala. Ja sa svoje tačke gledišta, ja se nekako htio nek ti uhvatim za to. Pa onda kad smo bili na Bini, tamo kad su komentarisali mnogi članovi žirija, da oni smatraju da ona... Čuo šta ti kaš, Filip nije bio nego Bora. Ne bi te bilo još neki, i Bojana je rekla, da ona smatra da Milena posjeduje... Da ima neku dozu, da kažem, emocija prema meni u sebi. Svi su vas komentarisali te noći da se zanimljaju. I onda, kao kakav je vaš odnos, pa kad ona kaže, neka onda pazi šta priča, znaš. Kad ona... Evo ja pričam Milanu, samo zašto se ja... Evo sad ću ti reći. Kad ona kaže, naš odnos je sad prijateljski, isključivo prijateljski, tako da je. A Bože moj, nikad se ne zna. Bože. E onda čovjek koji... I ti oživiš. Koji je, evo da kažem, zaljubljen, da to tako definiše. Drži ona ovu priču. On se hvata za te stvari, razumiješ? Pazi, Milan. Evo ja sam sinoć sam... Nešto novo. Ne, dešavaju se tako je stvar. To su moje osjećanja. Čekaj, čujemo Miću šta je bilo sinoć. Meni je na onoj žurci lijepo, zezano se sa matorom, sa drugom je stalo. Sve mi je super, ali nešto mi fali. Kad se ona pojavi tamo, meni je banjena. Iako ni ne komuniciramo ništa. Ja sam sinoć, pa pogledaj kako izgleda. Meni je ona neljepša, ja sam ljepša. Da, ljepša je od nje. Kakva Ana Kurnikova, može ide u penziju sad. Kaže Monika Seleš, kakva Seleš? Ja sam tu... Neko, ko je rekao Monika Seleš? Lakić, ista Kurnikova. Nema veze. Niste vi dugo vidjeli Kurnikovu. Vi ste ovdje 6 mjeseci. Žena ista ovako sam. Ja sam sinoć prišao njoj. Da, prišao sam njoj. Čekajte! Bio sam kratek. Samo sam joj rekao... Slušaj, Milanik, ako hoćeš da mi slušaj. Samo sam joj rekao... Milena, ne bih da ovo djeluje kao
da je kažeš da je kao svaki moj utorak i da te ometam u igri, hoćeš li da pružiš ruku pomirenja u tom smislu? Još jednom pokušam. Ona je rekla ne i ja više nisam htio da smaram. Šta ga nagovaraš ti, Miće, sad? Ne, rekao bi za Božu. Uglavnom, ja ću se sa svojim emocijama boriti kako ja znam i umijem. A ja imam pravo da smatram da tu postoji nešto i sa druge strane, a meni će se kroz par mjeseci jednom rečenicom u jednom trenutku sve reći, pa ću ja tad znati da nastavim dalje ili da kažem da svoju ljubav sprovedem u djelu. Nije ništa strašno, ali... Milena! A, to je jasno, tamo znam šta mi je, kako mi je. Da čujemo i lepšu polovinu, jaču. Da, kroz par mjeseci, kad se završi reality, dovoljno mi je jedna riječ. Milena, da li mi znate koliko ljudi ste vi omiljeni par? Eto, to je to. A samo da pitam koju rečenicu, tačno? Da nisi ga slušala. Kad se ovo završi, ja ću tog dana, na osnovu možda jedne rečenice, znati sve šta mi je radio. A čije rečenice? Tvoje. Ako kažeš da ću o tebi bilo šta kažem? Pa ne znam, pa ako se to... Onda nisi dobro slušao kada sam ti rekla da više mi se ne obraćaš, da ti se ne obraćam, da je priča završena za vek i vekova, da nikad u životu viš sa mnom kafu popiti, nećeš i to je to. I sada ako ti snevaš u nekim rečenicama, nikad ih nećeš čuti, a ti bude jasno sad i odmah. I to je to. Milane, šta sam trebala još da kažem? Evo, samo da završim jer je ona rekla. Kad ja izađem, tog dana ću znati, iako ona ništa ne progovori, ja ću znati da ću da nastavim i nadu. Mislim da je nada bila iskrena, nije bila lažna. U tom trenutku. Eto, to je. Mislim da Milena nije iskrena zbog kamera i mikrofona. E, sad ću da kažem. Upravo neko ono, može i da ću ti da nikad više ne progovori, ali kad izađe, ja ću tog dana, da kažem tog dana ili narednih par dana, znati na čemu sam i onda neću biti blesav ko ođe, će 24 časa. Pa Milena, sačeka sad, on čovjek satkan od emocija. Boli me kurac Milane za njegove emocije. Nemoj me zebavati u peti. Pa nemoj da me, pa valjda bi se nešto desilo. Čuj njega, sad on će čuti rečenicu. Jasno sam čuti. Neću je čuti, ali ću znati kad izađem odavde što ću da radim. Nikad više. Znači nikad, ja sa ovakvim ljudima, tri put sam prešla preko nečeg, ne bi nikad više vidi da me peku na ražnju. I to njemu možda bude nejasno i svima, ali ja to tako kažem i za toga stojim. Što se njega lično tiče, nem ja više tu šta pričam, se objašnjam, izigram budalu, od mene neće čuti nikakvu ni reč ni rečenicu. Eno, sinoć, čovjek mi priđe, ruka pomirenja, druže, vidi brate, pomirenje, kakvi bakrači. Lotopeo. Je li to strašno, Milane, što sam radio? Ti si gospodin u svakom. Ja sam jednu rečenicu progovorio, ona odgovorila i ja završio. Ne obraća, niti se obraćam. Pristojno sam odgovorila, ne, tako će biti za veke. Ali neka si onaj put da... Da, jeste, bre, sve tačno, dala sam lažnu nadu, evo, propade čovjeku muda kroz dedne gače. Je rekla kao, ne mogu da se, da kažem da neće biti ništa. Jeste, tačno je, tačno. Evo sad, neka ona priča što ko će, ima pravo. I u pravu, eto. Ali ja kažem sa svoje tačke gledišta, kad ona kaže da bi ta poruka koju bi pisala meni, koju bi izrecitovala tamo, bila emotivna da bi ja shvatio odmah da je to možda opet davanje nade. Boli me briga. Ja znam da ja ovakve stvari ne radim napolje. Meni su se desile neke stvari koje nisam očekivao u ovakvom prostoru, na način na koji dijelim istu spavonu, isti ovaj boravak, dvorište, kuhinju, sve živo. Ovo čovjek definitivno nije normalan. Ovo je stvarno nije normalan. Što će ona da uspori moje osjećanje? Da, ne može. Ja imam pravo. Ja nju neću da diram. Nije normalan. Što si rekla da nisi djela pišeš? Zato što je on tamo recitaciju njegovu izveo. Ja prvo nemam inspiraciju za takve stvari. Drugo, pričamo, strovalili su me u kanal, druže, stavili me s njim za dan zaljubljenih, nema me zajebavati. A što bi bila emotivna ta poruka? Ne bi bila emotivna da sam uzela pesmu od MC Hammera, tebi bi bila emotivna. Dobro sam čuo što si rekao. I onda mi je Gančić napisao pet rečenica i da ne bude, znaš, kao sprdam se s njim, zato sam to tako rekla. Sad on, druže, može iskad pržim jaja da shvati da ću i njemu da pržim osmo. Upravo je sve. Neka misli ko što vas. Ne, ja ne mogu, nemoj da ga roštiljate. Ja ne mogu ovića slušati. Evo, u redu. Izvini samo naočeski. Tiše, ljudi! Evo da kažem. Ja ne mogu više da se borim. Sve je u redu. Evo, opet. Prestav. Ode ga sprdam. Zašto, ko kaže?
Nema pa, čekaj, ja jedno, on drugo. A, to je tako u životu. Dobro. Evo, Milane. Pa. Ti oploči ono klin, kako kažu. Po stoti put ovo... Tiše! Ovo ovako ispada. Mene stvarno isto više sramota. Opet ti spada. U životu ne radim. Ja ovo ne radim. Ti bi manje imala pitanja kad bi ušlo u vezu s njim. Ne, no, ozbiljno. Evo neka bude. Ja stvarno neću da komuniciram. Više, ja sinoć pokušao na normalan, kulturan, pristojan način. Znači, koji normalan, kulturan način čovjek bre priča pre nedlju dana shvatio reality, pre mjesec, pre dva, pre tri. Jutro šta se izlupo ovdje u pušioni? Ko otvoren pro dečko nije normalan. Dobro, ja znam da... Znaš da sam pobegla s pamijom? Ona negdje je protoči borger. Svata da ja nemam zle namjere prema njoj. Ba daj bre, druže, pusti me te šuplje priča, nemam zle namjere, pusti me bre u kurac bre. Nemoj da mi prilaziš bre, nemoj pričaš o pomirenjima, o rukama, o kurcu, palcu. Bre, otkači se više. Pa nemoj re, kad sam ti rekla da bežiš od mene bre. Neće da se otkači, ja mislim da on tera priču, znaš. Veruj mi, Milan. A dotera priču, bre, veruj mi, pa ko bi to pas maslom, druže, da si karakter ko bez kičmenjak, kišna glista, prstenasta, bi rekao mrš bre u pičku. Razlika je samo, znaš što je, razlika je samo što ja osjećam, ona ne osjeća, vjerovatno i to je to. Iše ljudi! I što smo ovdje i što čovjek, ja napolje misliš da radim ove stvari. Ovdje, ne vjerujem. Pa da takve stvari dešavaju. Čekaj bre, Samire, si ti realan bre. Ja te zamislam kako... Ovo što vidiš ovdje, to su ljudi napolju. Što ti meni hoćeš kažeš? Da si ovdje debila, da si napolju normalan. Hoću ti kažem, zamisli da te neko zatvori u kuću pola godine sa nekim prema... Kom ga išao emocije neke i da ste tu zajedno. Pa zar ti nisi blesan? Da čovjek kaže neće iše, pa onda ide opet rime, pa... Sviđaš mi se što ću ja. Ne sviđaš mi se, zaljubljen u tebe. Što ću da se ubijem? Ja jesam življen. Ja mi saj boliti da pomogli što neko da čujemo. Nema šta, ja neću. Moliš, evo sigurno. Ja ću da je spasiti. Ovo je blam. Šta mi je sramota, kunem da se u decu. I mene je sramota. I mene, ali šta? Ali pa kad nisi blesa, budi dostojanstven, majku mu jebe. Ajde, čemo ja ljušo. Tiše ljudi! Mislim da će... Da. Uraše! Da će Samiru uskoro nos da pokrvari, a ne srce. Kad ga spuca s ovom šoljom zlata. Pa bit ću realan. Ja u jednom trenutku stvarno mislim da se Samir zajebava. Također, posle toga, sad evo pitam Žanu, ona kaže da je on ozbiljan. Ozbiljan dečko. I ja sam u jednom trenutku kada sam rekao da li Mensur i rekao on je stvarno ozbiljan. On stvarno ovo misli, znaš. Zebavao se neko sa onakom recitacijom. Kad ustane ovdje da pričam. Ja se zajebaš, Samire, mislim. Ne, nikad se ne zajebaš. Ti si jasan. On je ozbiljan. Ja sam, pošto stiče emocija, to ti niko ne može, brate. On je rekao da ti nisam blesan. I onda me opet... Ne treba, ali gledaj. Uvijek sam govorio. Jednu stvar zameram Milenu. Jedinu stvar koju zameram Milenu. Ne. Jedinu stvar koju sam... Ljudi! Zamerao Milani kada sam jednom, ne znam, rekao je ta što je njega, da kažemo, vrijeđala. Šta je njega? Što si ga vrijeđala. A pa ja sam sebi to, ja sam zato to rekao da meni to ne treba. To je jedino što sam njoj zamerio, zato što on, kakav god da je, jeste, i razumijem je, smara je, on ju to možda smara. Nekada joj imponuje smijehom, nekada ona osjeti da je zanimljivo, jeste zanimljivo. Šta je zanimljivo, Janjuše, druže, ovo traje. Čoveku sam pre tri mjeseca sam rekla, dovešćeš mi u situaciju, ti jebem čuku dedu vraća. I to se desilo. I tad sam rekla, žao mi jer on to od mene nije zaslužio. Ma on nije zaslužio. Druže, ne umre se sklonim, viš to mašta, bre. Janjuše, evo sad. Mašta. Maštaš, pa mašta je gruša od jeba, bre. Pa nisam završio. Tebi to ne pričam, nego njemu. Pa odjebeš! Što si sinoć prilazio opet? Nisam završio, hoću da kažem da ti nisi završio, da zaslužio, ne od nje, od bilo koga, bilo koju uvredu ovdje, jer ti nikoga nisi uvrijedio ni jedne sekunde. S obzirom da kada sada sjediš preko puta nje, kao da hoćeš da te vrijeđa. Naravno! Tako izgleda. Ej, izvini. Ali nemoj da... Ja ne kažem da treba. Ali, ti stojiš, jeste, ali vidiš da nekoga iritira. Kada nekoga iritira, staneš. To je problem, nemoj da me po... Zato što ćeš ti dobiti nešto što ja mislim i uvijek ću misliti da ne zaslužuješ da dobiješ. Mrš, odjebi, ološu i ne znam što, ali dođeš nekome na glavi gdje smeta
I neko je takav, odjebat ćete, napušit ćete, uvrijedit ćete, ali ti ne zaslužuješ. Evo, može, i sljedeće pitanje za tebe, ali može. Evo, sad sam rekao. Evo, prelično rekao. Evo, i oni dalje, sinoć opet. Neću ni da čekam to što ja mislim da trebam da sačekam kraj. Tiše, ljudi! Ili čujem ili ne čujem. Isto mi je, ili rekla mi negativno, ili... Evo, sljedeće pitanje su za tebe. Neću ni to čekati. Biću dostojanstven, nešto. Slušaj.